uči sa Sandrom. Zdravo, ja sam Sandra. Hajde da učimo zajedno. Danas učimo o slovu B. Ovo je slovo B. B, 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 B. B je prvo slovo u reči balon. B. Balon. B. Buba. B. Banana. Ovo je B. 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 Ovo je B. Slovo B. Ovo je B. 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 Ovo je B. Slovo B. B je drugo slovo azbuke. Kada izgovaramo glas B, onda zatvorimo usta, skupimo usne i kažemo B. Ovo je B. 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 Ovo je B. Slovo B. Ovo je B. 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 Ovo je B. Slovo B. Ovo je štampano veliko slovo B. Ovako izgleda štampano malo slovo B. Ovo je pisano veliko slovo B. A ovako izgleda pisano malo slovo B. Ovo je B. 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 Ovo je B. Slovo B. Ovo je B. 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 Ovo je B. Slovo B. Možeš li da prepoznaš slovo B u ovim rečima? Brod. Jabuka. Bubamara. Oblak. Hajde da se igramo zanimljive geografije. Evo na slovo B ja ću da kažem grad, državu i reku. Grad Beograd, država Belgija, reka Bistrica. A ti, na primjer, reci životinju, biljku ili planinu. Sada je na tebe red. Ako vam se dopada ovaj video, kliknite na palac. Zapratite moj kanal klikom na dugme prati ili subscribe. A do tada, vidimo se sledeće nedelje. Ćao, bubice. Ćao.